U organizaciji ugovorne okružne privredne komore Pirot je sedmi put domaćin međunarodne konferencije o regionalnom razvoju i prekograničnoj saradnji. Među učesnicima naučnici, naučni radnici i saradnici profesori fakulteta. Na čelu naučno-programskog odbora akademik Vlada Veljković, dopisni član Srpske akademije nauka i umetnosti. Sigurno je od velikog značaja ne samo za grad Pirot i ovaj region, nego i za susedne zemlje. Već 7 godina ugovorna okružna privredna komora i grad Pirot neguju ovu konferenciju, da na njoj dobiju priliku naučnici i stručnjaci iz naše zemlje, a i susednih zemalja, u razmjeni svojih iskustava i unapređenju te prekogranične saradnje. Mislim da posle ove 7. konferencije je vreme za podvlačenje crte, odnosno da se utvrdi šta je to bilo korisno i dobro u ovom prethodnom periodu. Dr. Dragan Kostić je istakao da su ponosni što je ova konferencija opravdala svoje postojanje. Veoma smo zadovoljni da održivost je konferencija pokazala. 7 zemalja su ovde dale svoje radove i danas će biti tokom celog dana putem Zoom platforme, a i uživo, delimično, prenešena sva iskustva i naučna misao što se tiče regionalnog razvoja. Akademik je malo pre rekao da treba podvući crtu, ja se slažem s tim, mi treba da napravimo analizu svih onih radova, da oni donesu nešto konkretno u svemu tome, ne samo da budu radovi koji služe za akademsku zajednicu. Ja se nadam da ćemo puno toga dobrog vidjeti danas. Za ovu konferenciju prijavljen je 51 naučni rad iz 7 zemalja. Kao i do sada, svi naučni radovi i zaključci sa konferencije bit će objavljeni na sajtu Ugovorne okružne privredne komore Pirot kako bi bili dostupniji široj javnosti.